Dobar dan, dragi moji prijatelji, dobrodošli u današnji video na kanalu Vrata zdravlja. Pre samog početka bih vas zamolila da lajkujete današnji video i naravno klikom na prati pružite podršku. Veliko hvala. A danas ću za vas da pripremam jedan odličan umak koji može da bude dodatak raznim jelima. Bukvalno bilo koje jelo koje jedete možete takođe da pripremite ovaj izuzetan umak. A sve što vam je potrebno, što je najbolji deo priče, je upravo jogurt, 600 ml jogurta i 50 ml vode, verovali ili ne, i naravno začini po ukusu. Ja sam stavila beli luk u granulama i đumbir, kao što vidite, a vi možete da stavite ruzmarin, peršun, šta god vi volite možete da stavite. Prvo što ćemo uraditi, posolit ćete po ukusu. Znači ja ću staviti sasvim malo soli. Evo ga. Zatim ćemo da promešamo tu so. Evo samo moment. Nisam se baš nešto sjajno pripremila. Promešajte jednostavno. Nakon toga ide drugi sastojak, a to je voda. 50 ml vode ćemo sipati u ovaj jogurt, a sve to stavit ćemo u šerpicu i na šporet. Evo, samo jednostavno ovako izlijete u neku veću šerpicu i stavite da se kuva. Trebalo bi da se kuva 5 do 7 minuta, a sada ćete da vidite drugi deo procesa, kako sve to treba da izgleda kada se surutka odvoji od ovog jogurta. Evo, kao što vidite, surutka je već počela da se odvaja od jogurta, što smo naravno i želeli. I nakon toga, nakon što počne ovako da se odvaja, obavezno poklopite i kuvajte narednih 5 do 7 minuta. I evo, pogledajte kako to izgleda nakon 10 minuta. Sva surutka se skoro odvojila. Sad ću da ugasim šporet. I ostalo je sasvim malo vode koju ćemo naravno procediti upravo ovde. Nakon što budemo procedili, vidjet ćete ceo proces. Sledi naravno finalni korak.